Evanđelje po Jovanu, 21. glava. Isusovo javljanje u Galileji. Posle toga, Isus se opet javio učenicima na Tiberijatskom moru, javio se naime ovako. Simon Petar i Toma, zvani Blizanac, Natanail iz Kane Galilejske i Zevedejevi sinovi i druga dvojica od njegovih učenika behu zajedno. Reče im Simon Petar, idem da lovim ribu. Rekoše mu, idemo i mi s tobom. Tako iziđoše i uđoše u čamac, ali one noći ne uhvatiše ništa. A kada je već bilo jutro, Isus stade na obalu, ali učenici nisu znali da je to Isus. Reče im Isus, dečice, imate li šta za jelo? Odgovoriše mu, nemamo. A on im reče, bacite mrežu s desne strane čamca i naći ćete. Na to oni baciše i nisu više mogli da je vuku od mnoštva riba. Tada reče Petru, onaj učenik koga je Isus ljubio, to je Gospod. Simon Petar pak, čuvši da je to Gospod, opasa se ogrtačem jer je beaše go i skoči u more. A drugi učenici dođoše čamcem vukući mrežu s ribom, jer ne behu daleko od kopna, nego oko 200 lakata. Kada pak iziđoše na zemlju, videše postavljen žar i ribu na njemu i hleb. Reče im Isus, donesite od riba što ste sad uhvatili. Na to Simon Petar uđe u čamac i izvuče na obalu mrežu punu velikih riba, 153, iako ih je toliko bilo, mreža se ne pocepa. Reče im Isus, dođite, doručkujte. Ali nijedan od učenika se nije usudio da ga ispita, kositi, znajući da je to Gospod. Isus dođe i uze hleb, te dade njima isto tako i ribu. Ovo se već treći put Isus javio učenicima, pošto je vaskrsao iz mrtvih. A kada završiše doručak, reče Isus Simonu Petru, Simune, Jovanov, ljubiš li me više od ovih? Reče mu, da, Gospode, ti znaš da te volim. Reče mu, napasaj moje jaganjce. Reče mu opet, po drugi put, Simune, Jovanov, ljubiš li me? Reče mu, da, Gospode, ti znaš da te volim. Reče mu, čuvaj moje ovce. Reče mu po treći put, Simune Jovanov, voliš li me? Petar se razžalosti što mu po treći put reče, voliš li me? I reče mu, Gospode, ti znaš sve, ti znaš da te volim. Reče mu Isus, napasaj moje ovce. Zaista, zaista, kažem ti, kad si bio mlađi, opasivao si se sam i išao si kuda si hteo, no kad ostariš, raširit ćeš svoje ruke, pa će te drugi opasati i odvesti kuda nećeš. A ovo je rekao, nagoveštavajući kakvom će smrću proslaviti Boga. I kad mu to kaza, reče mu, hajde za mnom. Voljeni učenik. Petar se obazre i vide kako za njim ide i učenik koga je Isus ljubio, koji se na večeri naslonio na Isusove grudi i rekao, Gospode, ko je tvoj izdajnik? Videvši ovoga, Petar reče Isusu, Gospode, a šta će ovaj? Reče mu Isus, ako hoću da on ostane dok ne dođem, šta je tebi do toga? Ti pođi za mnom. Tako se raširi ova reč među braćom, da onaj učenik neće umreti, no Isus mu nije rekao da neće umreti, nego,
Ako hoću da on ostane dok ne dođem, šta je tebi do toga? Ovo je učenik koji svedoči za ovo i koji je napisao ovo i znamo da je njegovo svedočanstvo istinito. A ima i mnogo čega drugog što Isus učini, koje kad bi se zapisalo jedno po jedno, mislim da napisane knjige ne bi stale ni u sami svet.